Ah,
Dečko, pa tebe trener ne voli, ti si najbolji bio.
Thank you.
Ничего, блядь!
Ja korka ostala, gdje ti gledaš? Sram te bilo. Ovo te je. Nema suši na moto. A dok mu te bačio krele jedne. Kakva sramota koji je. To je nauko na šumaranje. Jebote sam. Ovo te sta voli da kada su. Bravo, ajmo Zizi. Ovo jedno sam. Bravo, bravo majstore. Sudija, on povuzio. Lapio skoro.
Pa ne čekaj da god ode jebe kar. Radit ću, pripre vojska. Čude, ja znao po propisu. Čekaj ti da se išti žulja čovjek. Čekaj. Ali ne znam ko je u igri, brate, Ajde, uđi tamo da bih tako, sad će se uđi. Da, ej, dvije gledajte! Ništa, ovo odišu da ovo odišu. Ma ne stižu. To je sto priglas. Kratak je za korak. Ajmo Laziću, ajmo Laziću! Ajmo Nikoli, ajmo lepo gledaj, gledaj, gledaj! Bravo mlađo! Ajmo Perke! Ajte Lazić, ulazi jedan! Jebe što je ovo da mogu jednu. Ne prekaj! Ma šta slina sad java? Igraj, igraj! Došao? A nema ne gubi je! Neća! A vidi da ti čuje! Ovdje je žurija, od čeda se pojavio, ali žuri polako! Ajmo Šatiri! Nije bio intenzitet. Ko je ga promašio? Ti prefer kedi, mi tu prefer kedi, nako kedi što mi mora na kedi gore.
Kajo, ja sam kuće. Ajmo Šacir, ajmo! Ajmo, zici! Zici! Ja,
A ti si pitak mogu da. Kaj še da nahajiti je roški pogledi? Ja, to je to što je to. Hajde, damo to, hajde, hajde, damo to, damo to, hajde! Hajde, mati igrate više pitak, ali mrzni se malo. Kudija bre, ej! A mi izdrši ga napolje! 10 minuta treba da progovorimo. Ja ne pozdravljam 90 minuta.
Polako, Mari, polako, Mari, pusti!
Hey!
Ajde, dok ćeš. Hajmo, Krasu!